ljudi. Sredit ćemo to nekako. Ma šta ćemo, bre, da sredimo, šta? Neke stvari ne mogu da se srede, bre. Pa sve ću da vas pobijem. Sve ću da vas pobijem. Pačovi! Imponuje ti! Vas treba zatvoriti! A zašto? Ne znam! Ni za što, Dimitrije! Ne bijemo se! Ubijala! Težiš, a? Ubijala! Vama je smešno! Meni je strašno! Gdje si, bre, ti, Kosta? Što ti je kriv, Kosta? Ko je kriv? Ko je kriv? A, nisam ja kriv! Nisam kriv! Ste vidjeli vi ovo? Dobro, dobro. Ajde, vozi. Nije ovo najgore što nam se događa. Bili su ovo inserti iz filma Bure Baruta, reditelja Gorana Paskaljevića, filma koji je na 55. Međunarodnom filmskom festivalu u Veneciji podigao venecijansku publiku na noge. Ovacije su trajale 10 minuta, a ovih dana u Beogradu također izazvao je vrlo burne reakcije. Pozvali smo u goste bračni par Paskaljević, Gorana Paskaljevića sa suprugom Kristin. Želim vam dobroveče. Dobroveče. Gorane, vi ste rekli da je vrlo malo remek dela u svetu filma. Mnogi su vaš film proglasili remek delom. Da li vi također možete to da kažete? Pa ja to ne mogu da kažem. Ni za jedan moj film, ni prošli, ni budući, jer imam vrlo stroge kriterijume. Prema tome, zaista za mene postoji tek nekoliko remek dela u svetu filmske umetnosti, u istoriji uopšte, jer remek delo je nešto što predstavlja jednu celinu, znači majstorski posao, ali pored toga pomera granice filmske umetnosti, kao što je Građan Kane, kao što su neki takvi filmovi. Prema tome, ovaj film, ako bih sada posle svega mogao da definišem u svojoj filmografiji, to je možda moj najbolji film, kao što ljudi kažu, možda najviše angažovan, sa najviše potrebe ljudske napravljen. A na kratko samo, šta onda njemu po vama nedostaje da bude remek delo po vašim kriterijima? Nedostaje mu provera za 30 godina. Na tome. Da se vratimo mi priči o filmu i da izbegnemo tu vrstu kategorije, jer dosta je teško autoru da sam sudi o svom filmu. Naravno, kritike koje su, ima ih puno u svetu, koje su ga nazvale remek delom, mislim da ga izdvajaju na taj način iz neke obične produkcije i mislim da je ovo film po definiciji nekih kritičara koji im se najviše dopao sa Balkana, da tako kažem. Prema tome, ja malo mislim da preteruju, ali dobro je da preteruju, jer to pomaže filmu da lakše dođe do distribucije. Tu ste sa suprugom Kristin, zapravo me zanima šta ona misli o svemu ovome i o svemu tome što se događalo zapravo oko filma u svetu, s obzirom da ste putovali i on je bio dakle prikazivan izvan Beograda, ali naravno morat ćemo na francuskom i da pre nego što počnemo razgovor, kažem, u stvari ova emisija se snima, večeras je 6. novembar, jer vas ne bismo nikako mogli da uhvatimo u vreme kada bi trebalo da bude emitovana emisija, to je negde 16. otprilike, novembar. Tada će biti u Solunu. Tada ćete biti u Solunu, tako da ćemo imati nove i sveže informacije. Kristin, qu'est-ce que vous pensez de tout ce qui se passe autour de ce film? Écoutez, c'est un peu difficile, c'est un peu long de répondre sur ce thème, mais je pense que la réaction
J'étais à Venise, je n'ai pas fait tous les festivals parce que je ne peux pas le suivre, c'est un peu fatigant. Donc j'étais pas à Toronto, j'étais à Venise. Et je sais qu'à Venise, ça a été une réaction assez forte de la part des spectateurs, et de la part des critiques. Et ça a été, disons, l'événement du festival de Venise. Et je... Pour nous, ce qui est très intéressant, c'est que vous êtes un couple de différentes cultures. Alors, il serait intéressant de nous dire comment vous vous êtes rencontrés et où. Et après, on va en discuter encore du film et de tout ce qui se passe autour de ce film. On s'est rencontrés il y a quelques années. Goran était venu sur un festival sur lequel je travaillais, avec Tango Argentino. Et ça n'avait pas été facile de le localiser parce qu'il n'était pas à Belgrade à ce moment-là. Et donc ça a pris un peu de temps, mais le film était passé à Venise, avait eu aussi un très bon accueil à Venise, et on nous avait conseillé de passer ce film dans notre festival. Et qu'est-ce que vous avez fait à ce moment-là? Quelle était votre profession? J'organisais un festival de cinéma en France, et donc le président du festival était allé à Venise, et en rentrant, m'avait dit « il faut que tu trouves ce film ». J'ai passé un petit peu de temps pour localiser Goran, pour trouver la copie. Et finalement, on a fait venir la copie et tout le monde était tellement ému dans la salle qu'on lui a téléphoné pour lui demander s'il acceptait de venir présenter le film. Et il est venu passer 3 jours sur ce festival et bon, après alors il est reparti. Ça a été un coup de foudre ou bien c'était quelque chose qui est venu beaucoup plus tard? Parce que d'après ce que j'ai entendu, vous étiez fiancée, non? Vous aviez un fiancé? Oui, moi j'avais quelqu'un. Goran était marié aussi. Goran était marié. Bon, c'était pas du tout... on n'a pas, je veux dire, pensé à quoi que ce soit. Quand il est venu, je l'ai trouvé sympathique et charmant. Mais bon, je veux dire, il n'y avait pas quoi que ce soit d'autre. Et c'est plus tard, je crois que c'est 1 an et demi après, quelque chose comme ça, où j'ai reçu un message de Goran. Il était à Londres et il commençait le montage de L'Amérique des autres. Et il m'a demandé si je voulais venir à Londres. Et moi, j'étais célibataire à cette époque-là. Et j'ai dit pourquoi pas et je suis venue. C'est intéressant qu'un metteur en scène ne se soit pas marié avec une actrice, ce qui se passe dans le monde entier, non? Bah oui. Sa glumicom volim da radim svoj posao, a nikada nisam se zabavljao ni sa jednom glumicom, niti su me glumice naročito interesovale kao buduće supruge ili nešto slično. Da, inače imate 2 braka za sobom i 2 dece, ali tako? Jest, Vladimira i Petra. Vladimir koji ima 26 godina, koji studira... Ne, Vladimir ima 24. 24, da. Petar je 6,5. I Vladimir studira režiju, ali tako? Studira režiju. Znači, krenuo je očevim stopama. Da li je teško živjeti u mešavitom braku sa ženom koja pripada drugoj kulturi? To ne, zato što sam ja otvoren za drugu kulturu. A i ona isto tako. Prema tome... tu nikakvih problema nema, niti sam ja nacionalista ikad bio, niti ona. Prema tome, ono što me zanima, to je ljudsko biće, bilo koje nacionalnosti. A živjeti sa nekim koje je drugačije nešto kulture od vaše, mada su naše kulture hrišćanske, da tako kažem, što je vrlo bitno, to samo obogaćuje. Naučite neke stvari, otkrivate jedan svet neposredno kad ste s nekim u kontaktu svaki dan. I čini mi se da ja, pošto živimo sada u Parizu i u Beogradu, imamo 2 stana, jedan tamo, jedan ovde, i onda se desi da nastane panika kao jutros. Kristina kaže, jao, pa pantalone su ostale u Parizu, šta ću ja da obučem i tako dalje, to nam se događa. Ali mislim da je to lepo, jer to stvarno vam pruža jedno bogatstvo. Ali mislim da živim u Parizu sam, da bih teško izdržao. Znači, čak i da živim sa, da se tako desilo negde u svetu, sa
kao što ste vi živjeli u ostalom, ali ste bili dvoje Jugoslovena, znači ljudi iz iste kulture, mislim da se onda ta nostalgija još čak pojača. Ovako, i ja sam primoran da prihvatim njen svet i ona je primorana da prihvati moj svet i stvara se jedna lepa mešavina koja nas obogaćuje, čini mi se. Kažete, niste nacionalista, bili ste proglašeni srpskim nacionalistom sa nekim drugim filmom. Sada se opet rađuju neke druge reakcije, sasvim suprotne. Kako se u svemu tome snalazite? Pa neka se snalaze oni koji me proglašavaju tako površno nacionalistom, pa onda antinacionalistom, pa izdajnikom srpskog naroda, sva što tu ima, mislim, neka oni razmišljaju o tome. To su ljudi površni i uopšte se danas čudimo što imamo sliku takvu kakvu imamo u svetu. Iz te neke površnosti i tih zapadnih medija koje nas ovako vole da svrstaju odmah u loše momke. A i sami to radimo kod nas i sami tako delimo jedni drugima etikete na brzinu. Da li vi sa distancom malo bolje vidite stvari? Po nekim vašim intervjuima čini mi se da... Pa ja sam vrlo, znate šta, ja sam vrlo konzistentan u tome što govorim. Uzmite intervjue, pročitajte ih polako na tenane i vidjet ćete da se ja nešto bitno nisam promenio. Mislim, neki osnovni stavovi prema životu i ljudima. Međutim, menjaju se naslovi tih intervjua. Tako da proglasili su me kad već to pričate nacionalistom, kad sam 90. godine snimao film Vreme čuda i u politici sam imao jedan intervju gde sam rekao da ne želim da prihvatam ustupke, da želim da snimim srpski film, da ne želim da uzmem italijanske glumce jer su mi davali novac, ali s tim da italijanski glumci igraju uloge naših ljudi i da se snima na italijanskom, pa da ja posle toga pravim nekakvu verziju na srpskom i tako da. Ja sam rekao, ne želim, hoću da napravim jedan srpski film, naš domaći film, bez ustupaka, makar ga pravio za mnogo manje pare. Naslov celog tog teksta, koji je celog tog intervjua, bio je srpski film bez ustupaka. Ljudi pročitaju samo naziv. Čak su mi nazivali na kuću, kažu, šta tebi bi da nešto sada gineš za srpstvo kad znamo da uopšte nisi nacionalista. Ja kažem, znam, ali pročitajte intervju, a ne samo nazive. Sada su nazivi drugačiji. Prema tome, malo se ko udubljuje više u to da shvati šta neko hoće da kaže, šta je stvarno istina i u svetu i ovde. Živimo u vreme kada informacije se vrlo brzo i površno primaju i tako se isto brzo i zaboravljaju. Ono što je mnogo bitnije ostaje delo, neko koje ja stvaram i mislim da na bazi toga mogu ljudi da sude o meni. Imam toliko toga da vas pitam, naravno, u ime čitavog našeg gledališta, svih oni koji su videli, oni koji će videti film. Zanima me kako ste vi doživjeli Beograd, comment vous avez, quelles sont les impressions de Belgrade quand vous êtes venu la première fois, quelles sont les impressions de notre peuple, qu'est-ce que vous avez ressenti? Ce que je regrette un peu, c'est de ne pas avoir connu la Yougoslavie avant. Parce que j'entends beaucoup parler de Belgrade comme étant, ayant été une ville très agréable, très ouverte, où les gens étaient heureux de vivre, de se promener, de mener leur vie. Mais malheureusement, je suis arrivée en plein pendant la période de l'embargo. Donc c'est sûrement une image différente. Je sais que quand je suis arrivée, j'ai eu l'impression de quelque chose un peu qui me tombait comme une espèce de poids ou de pression un peu sur les épaules, mais comme une tension, quelque chose dans l'air qui est différent de ce qui se passe dans les endroits que je connais. Il y a sûrement d'autres endroits dans le monde. Il y a aussi une tension, mais je pense que c'est normal à partir du moment où on arrive dans un pays en difficulté, où les gens ne vivent plus dans un système, disons, normal de liberté.
Je pense que forcément, quelque part dans l'air, ça se ressent. C'est il y a 3 ans quand vous êtes venu la première fois. Depuis À peu près, oui. Il y a à peu près trois ans. Alors, oui, vous avez connu peut-être beaucoup de gens. Est-ce que ça s'est un petit peu, est-ce que ça a changé un tout petit peu ou bien c'est toujours la même impression? Je pense que je me suis habituée. Je ne sais pas quelle serait ma réaction si je venais pour la première fois maintenant, mais je connais maintenant la ville. Je comprends maintenant. Déjà, il y avait aussi le problème de la langue. Je ne comprenais pas du tout le. Et maintenant, vous avez appris un petit peu. J'ai appris. Je ne le parle pas très souvent, sauf quand je suis en présence de gens qui ne parlent pas anglais ou français, parce que les gens que je côtoie beaucoup sont les amis, les connaissances de Goran. Ce sont des gens qui parlent tous anglais. En général, quelques-uns parlent français. Donc c'est vrai qu'avec Goran, je suis à Belgrade, on parle français tout le temps. Je l'écoute parler serbe, donc je comprends en grande partie ce qu'il dit. Mais c'est vrai que je ne le pratique pas énormément, moi, en langue parlée. Donc le problème aussi, c'était ça. Je ne comprenais pas la langue au début. Donc c'est toujours un peu difficile de comprendre les gens que l'on côtoie, en dehors de ses amis, si on ne parle pas la langue. Je veux lier un petit peu ça avec le film qui, pour certains, a été réussi comme quelque chose de très, très noir, très sombre. Mm-hmm. Est-ce que c'est à peu près quelque chose qui convient à cette image que vous avez eue de Belgrade? Est-ce que vraiment pour vous, tout semble sombre, très, très lourd, très difficile? Non, très noir? Non, pas très noir. Je pense qu'il y a une énergie parmi les gens ici, mais malheureusement, elle est un peu canalisé par le fait qu'il n'y a pas vraiment de futur. On vit au jour le jour, plus ici que par exemple en France. Les gens ont plus la possibilité de faire des projets d'avenir, y compris pour leurs enfants qui sont au lycée ou qui font des études, même s'il y a quand même un taux de chômage qui n'est pas non plus négligeable comme un peu partout en Europe. Il y a quand même des possibilités de rêver un peu plus. Et pour l'instant, malheureusement, le pays a vécu dans une telle situation, toujours à cause de ce problème, notamment d'embargo. Je pense que c'est plus difficile de faire des choix et des rêves d'avenir. Zbog toga, excusez-moi, nema po mnogima, ja sad ne govorim svoje mišljenje, dakle po mnogima nema nade koja izvire iz vašeg filma, možda vi mislite drugčije. Je li to baš onako ekstremno razmišljanje? S obzirom da ste nekada pravili filmove u kojima imalo zaista mnogo emocija, mnogo osjećajnosti, a sad ovo potpuno kontra. Dobro. Jer emocije nisu samo mile violini, mislim, emocije su i one kod Dostojevskog, na primjer, da se ne uobrazi mnogo, ali emocije su i kod Šekspira prisutne u tragedijama, isto kao i u komedijama. Prema tome, jedno ljudsko biće raspeto između želja i mogućnosti strada. I ja upravo pričam o tom nekom našem ljudskom stradanju. Mislim da film ima puno emocija, da ima čak i nežnosti, onoliko koliko sam osetio potrebu da je u ovakvoj priči pokažem. I mislim da je to vrlo human film. Prema tome, to što je human u tom filmu, to je za mene nada. Znači, ljudi na zapadu kad gledaju ovaj film, se postavilo takvo pitanje od strane nekih, opet moram da kažem, površnih ljudi, koji već godinama žive u socrealizmu i traže odrez stvarnosti, mislim, što je čista besmislica danas o tome razgovarati. Film je, znači, moje autorsko delo, moje viđenje, viđenje više duše nego nekih, da li se u Beogradu u jednoj noći sve to događa ili se ne događa, to nema nikakve veze. Prema tome, film je vrlo human i da on nosi neku negativnu poruku.
znači da je, to jeste film o beznađu, prema tome ja hoću i da raskrinkam to beznađe koje je ovde prisutno. I mislim da bilo je nekih priča o tome kako taj film nas će prikazati u inostranstvu i tako priča, da. Ko se toga plaši? Ljudi koji, po mom mišljenju, žive u jednom paralelnom svetu ovde, koji imaju dosta para, koji ne žive kao ovaj običan narod na ivici egzistencije. Prema tome, kad ljudi koji, nažalost, i ta srednja klasa je dodirnula donji prag, oni svi sebe pronađu u ovom filmu i ne postavljaju takvo pitanje. Ovi drugi koji ga postavljaju moraju da imaju malo inteligencije, da se ne vređaju, ali ako je ovaj film bio već u Veneciji, pa bio već u Torontu, pa je već kompletna svetska kritika videla taj film i ni jedan jedini kritičar nije ovaj film uzeo kao podlogu da bi nešto rekao loše o Srbima, nego upravo govorio da otkriva jednu novu Srbiju, neke nove ljude, neku strašnu tragediju koja se ovde događa. Znači, ta slika se počela čak i da menja u Srbima, ako ćemo eto tako da razgovaramo. Znači, trebalo da kažemo, jesmo, i mi smo krivi, i mi toliko ćutimo. Mi moramo da naučimo... Da bi ovaj čitav svet obratio pažnju na nas. A da li mislite da ste u potpunosti osvetali... Moramo nekada i da kažemo da smo i mi za nešto krivi, a ne samo za ovo što nam se događa, a ne samo da optužujemo druge. Da li vi verujete da smo mi najbolji nebeski narod? Nismo, sigurno. Znači, moramo da priznamo i da smo pomalo, znači, po vama i mazohisti čim toliko trpimo. To je jedno uopštavanje. Činjenica je da smo mi narod koji trpi. To je činjenica. I ovaj film upravo pokušava da ih podsjeti na to da možda mnogo trpimo, da treba da razmislimo o tome. A da mislite da ste u potpunosti osvetljili dušu srpskog naroda, čoveka našeg, ili ne? Pa ne mislim da bilo ko može jednim filmom, jednim delom da osvetli u potpunosti dušu naroda. Upravo malo čas ste pomenuli Dostojevskog, znači bez ikakvih poređenja, naravno sami ste se ogradili. Međutim, uvek je u tim nekim genijalnim delima postojala ravnoteža. Vi kažete ima emocija, a po mišljenju mnogih, dakle, ne samo o emocijama, nego recimo nema svetlih tačaka dovoljno jakih koliko ima, recimo, agresije, nasilja i tog beznadja o kome vi govorite. Opet govorim u ime onih koji, naravno, drugčije misle o filmu. O tome može se razgovarati. Znate šta, ovaj film mogu da branim kao belji od stvarnosti ili crnji od stvarnosti. Prema tome, ne želim uopšte da ga branim. Nadam se da se on brani sam. Ono što je bitno u jednom filmu je da li je istinit ili nije istinit. Ja mislim da je istinit i da bi publika odbacila jedan film koji nije istinit. Stvarati neke filmove u kojima, pazite, on se događa u jednoj noći. Ja sam svesno napravio jednu metaforu noći za mene. Ušli smo u jednu noć iz koje nemamo. Ne vidim jasno svetlo, ne vidim izlaza. Moglo je da svane u tom filmu. Zamislite sada da se završava taj film, kako sviće, pa je sve lepo, pa će biti nada. Da li bi mi verovali da napravim takav kraj filma? Ili, ne znam, neki drugi lažno optimistički američki kraj filma. Ja ću sadit u jednom trenutku, imam jednu ideju. Zaboravite, Tango Argentino se završava vrlo mračno. Završava se nekim snom. Završava se filmom Smrću Mije Aleksića. Taj dečak ostaje sam, ti roditelji koji su svako na svoju stranu. Tu stvari je jedan vrlo mračan film, samo govori o starim ljudima i deci. Ima više nežnosti u odnosima staraca i dece nego u odnosima među odraslim ljudima danas. Evo, ja sam recimo u jednom trenutku očekivala malo više nežnosti kada je u pitanju recimo Bata Živojinović, koji je odlučio da pošteno zarađuje svoj hleb za razliku od sopstvenog sina, koji je recimo ipak ubio na kraju, da li iz nehata ili ne, znači u trenutcima možda malog rastrojstva. On je ubio u afektu, neko mu je ukrao autobus, a taj autobus za njega sad predstavlja opstanak i ceo svet. A ja sam očekivala recimo da jedan naš čovek pomiluje tog malog po glavi i kaže gde će ti duša, sinko. Recimo, može i tako da se... Pa u crtanim filmovima može tako da bude, ali u
ali u ovom filmu to ne može tako, jer taj film upravo brani ne tezu, nego brani nešto što je ideja cela filma, da ljudi upravo zbog sitnice, zbog jednog malog sudara na ulici, jedne ogrebotine na automobilu su u stanju da eksplodiraju, da kao neko bure baruta do nekih neslućenih granica. U predstavi, ako se sećate, da pomenemo, ipak je ovo film koji je nastao na bazi jedne predstave koja je mnogo radikalnija što se nasilja tiče, gde je jedan mehanizam nasilja i samo to, izvanredna inače predstava. Ovde je Bata Živojinović, znači šofer autobusa, koga igra Tale u predstavi, ovde Tale tamo dođe i ubije, i doviđenje, bez ikakvog objašnjenja. Dok ovde mi znamo da je Bata jedna tragična ličnost, da je došao iz Bosne, da je tamo bio profesor, da je sad primoran da radi. On kaže, ljudi danas ubijaju za posao, a ti gde ideš to, gde lunjaš noću svom sinu? Da bi u trenutku odbrane svoje egzistencije eksplodirao opet kao bure baruta, kao što to uradi Diklić, kao što sve te druge ličnosti negde eksplodiraju, tako i on eksplodira, zamahne tim, ubije ovog mladića u autobusu, ali iste sekunde shvati šta je uradio, uzme ga u krilo, shvati šta je učinio i počne da iz ovega sine moj. Da, ali kad je već završeno. Znači, pa, da, već je završeno, ali kažem, Marina, teško je praviti, ono što sam ja hteo da izbegnem, to je da pravim film sa tezom. Znači, ovaj tekst, takav kakav jeste, on je malo vukao u to da se napravi film sa tezom. Ja sam probao da ovde upravo pronađem ljudskost, humanost, ono o čemu i svi svetski kritičari govore. Znači, da sam uspeo ako su oni to pronašli u filmu. Ali jeste ovo tamna slika stvarnosti, jer mislim da nam stvarnost nije naročito lepa i da delo mora da opomene, da delo mora da ja ne mogu da promenim svet, ne bavim se politikom, niti mi pada na pamet da se politikom bavim kao profesijom. Međutim, kad stvorim jedno delo i kad ona vas malo protrese ili odete, izađete iz bioskopa pa ga odmah zaboravite, to ne valja. Mislim da je protreslo, mora da delo, jeste protreslo, naravno. Mora da protrese, mora da stvori, da otvori razgovor, baš ovako kao što vi i ja razgovaramo. I verovatno otvara mnogo žučnije razgovore. Da, nije takva emisija, međutim, recimo, vi kažete nije politički film, a opet negde izjavljujete da on je duboko politički film, jer govori o stvarnosti, o ovome što nam se okolo događa. On nije politikanski film, u tom smislu sam mislio. Znači, on nije ni pamfletski, ni politikanski film, niti dnevno politički film, niti se u tom filmu govori direktno o politici. Govori se o jednom stanju duše jednog velikog grada koji živi pod strašnim tenzijama. Mogu da nabrojim te tenzije. Znači, dugo smo živjeli pod jednim embargom koji i mnogo bogatije nacije bi teško izišle iz toga neoštećene. Upravo, da, toga u stvari nema u filmu. Kako da li je ovaj naš narod poznato izdržao uopšte? To je uopšte poznato, ali se fenomenalno umemo da branimo humorom, čak i protiv bombardovanja. Mislim, to je nevjerojatno koliko duha pokazujemo i koju snagu duha pokazujemo u vrlo teškim i komplikovanim situacijama. Znači, to je s jedne strane. S druge strane, hoćete i politički da pričamo o ovoj emisiji, vlast sve ukupna nije naročito tolerantna, po mom osjećanju, niti je zanima zaista budućnost naroda. Zanima ih da se preživi od danas do sutra i da što više privilegija sebi prigrabe. Prema tome, taj običan čovek, mali, osjeća se krajnje ugrožen. Pre dva dana čujem da se, čitao sam u novinama, da se desilo da je neko ukrao autobus i da su ljudi iskakali iz tog autobusa, maltene se desila ta scena. A to je posle prikazivanja filma? Posle prikazivanja filma. A niste pomislili da je možda to uticalo na, recimo, da probudi maštu nekih naših mladih ljudi? Ne, prvo nije ni mlad čovek, koliko sam ja shvatio, i drugo, sasvim su druge pobude, ali znate kako, ovaj film može da se događa i u Brooklynu, gde su tenzije, vrlo jake rasne tenzije, socijalne tenzije, i u nekim predgrađima Pariza. Čak
i američka kritika to govori, da bi ovaj film bio moguć u tim nekim prostorima koji su pod tenzijom. Naravno, ne na Beverly Hillsu, nego na negde tamo u Brooklynu, toliko u kome sam snimao. Toliko tih takvih filmova, da, smo mi imali prilike da vidimo, u stvari, koji dolaze iz Amerike. Christine? Mais je me souviens l'avoir lu dans un magazine qui ça se passait en Floride. Il racontait l'histoire des gens qui prenaient un bus. Et il se passe la même chose, c'est-à-dire qu'à un moment, il y a quelqu'un dans le bus qui prend le bus, le chauffeur. Il vire le chauffeur du bus et il conduit le bus. Et il part comme ça aussi dans une espèce de poursuite effrénée à travers les rues. Et à un moment, le bus s'arrête et la police, bien sûr, finit par le suivre. Et le bus s'arrête et la police arrive. Ils ouvrent la porte du bus et le type qui avait donc pris ce bus était mort dans le bus. Le problème, c'est que c'était les voyageurs eux-mêmes qui l'avaient tué dans le bus. C'était à Brooklyn? Non, c'était en Floride, part du côté de Miami, dans un quartier qui n'était pas spécialement un quartier malfamé. Je me souviens, j'ai lu ça et j'ai dit à Goran, j'ai dit, regarde ce qui se passe là-bas. Et je lui ai raconté l'histoire et je ne lui ai pas raconté la fin, je lui ai raconté sous forme de devinette. Et je lui ai dit, ouvre, la porte s'ouvre, les policiers entrent, le gars est mort et qu'est-ce qui s'est passé? Il a réfléchi comme ça et je lui ai dit, c'est les voyageurs qui l'ont tué. Alors c'est le mal universel? Non, c'est la réaction des gens qui se ne laissent pas, toute réaction des gens qui se ne dopuštaju da neko njima manipuliše. Tako sam ja to doživio. Naravno, ali je to prisutno, dakle... Pazite, taj Sergej, ako već govorimo o nijansama u tom filmu, mislim da on ponekad mora da se... Mislim da mora se pogleda i dva puta možda. Što ne želim da ne vučem time broj gledalaca, ali recimo, za razliku od pozorišta, ja sam u autobus ubacio dvoje starih ljudi. Jedan par koji dolazi veseo posle neke proslave sa ciganima, ljube se, žive sami za sebe, u svojoj ljubavi, spoljni svet ih ne interesuje. Ovi stari već smeju se svemu što se događa na kraju su tog života. Sergej ostavlja na miru tog mladića i devojku koji se ne interesuju šta se događa dalje u autobusu, pušta stare ljude da izađu i vrlo im uljudno kaže, pazite stepenik, laku noć, bako, doviđenja. Njegov relac se okreće protiv nešto malo Milene u početku, koja je predstavnik opet jedne građanske uplašene klase koja više ne sme da reaguje ni na šta, jer su dovedeni na ivicu egzistencije. Okreće se protiv onog čoveka u autobusu i njegove žene, protiv tih malograđana nekakvih, uslovno rečeno. I pokušava da im kaže, nemojte da je lažete više. Ja vas jedno pitam i odgovarate stalno drugo. Naučite da kažete istinu. Ako kažete istinu i ako naučite da se pobunite protiv mene i naučite da se bunite protiv svakog nedemokratskog postupka. Tako, čoveče, sad sam na tvojoj strani, ako se sećate scene. Kako da ne? Prema tome, ta scena je možda i najpolitičkija scena, hoćete. Ali je to i scena koja je izazvala i najviše diskusije, čini mi se. Kažem... Pa sad o njoj pričamo, jer ima puno scena u filmu. Jeste duboko politički, nije politički, a recimo negde izjavljate da je sve to nastalo usred propasti zajedničke zbog raspada nekadašnje zajedničke domovine i posledice društvene patologije koja je nastala zbog tog raspada i tako dalje. Da li je samo to? Koliko, razmislite pa kažite, mada vidim da ste već spremni, koliko recimo mi je zanimljivo šta misli vaša supruga o svemu tome, dokle to zadire i koliko je upoznata recimo sa uopšte našom prošlošću u kojem ste se vi i tekako bavili u nekim vašim prvim filmovima i to ćemo pomenuti. Combien vous êtes entré dans l'histoire de la Serbie, de la Jugoslavie? Est-ce que vous avez pensé à quelles sont les racines du mal qui sont présents en ce moment? Ici? Oui.
Vous n'êtes pas obligé, évidemment, de tout savoir, mais est-ce que ça vous intéresse? Parce oui, que... non, ça m'intéresse, mais à mon avis, c'est pas spécialement ou uniquement historique. Je pense que on a tous, à la naissance, quelque part, un potentiel. On a différents potentiels, et notamment un potentiel de violence qui se développe ou non suivant le contexte et l'environnement dans lequel on vit. Je pense que les Français, les Anglais, les Chinois ou les Serbes ne sont pas plus prédisposés les uns que les autres à la violence. Il se trouve qu'en France, on vit dans un pays où la vie est relativement agréable et on est dans une situation politique stable et on est aussi dans une situation économique stable. Bien sûr, il y a des choses qui ne vont pas. Je veux dire, c'est pas le paradis sur Terre, à mon avis, n'existe bien pas. Bien que Paris a beaucoup changé pendant les dernières années. Le pays a changé, il y a plus de tensions maintenant. Mais malgré tout, on y vit encore de façon relativement agréable, pas partout. Je peux aussi parler de certains quartiers dans les grandes villes françaises où je veux dire, la vie n'est pas facile non plus et où justement la violence s'exprime, pas parce que les gens sont plus mauvais que ceux qui vivent dans le 16e arrondissement à Paris, simplement parce qu'ils ont des conditions de vie qui sont beaucoup plus dures. Et à un moment, ils se sentent pris, ils se sentent enfermés, et ils n'ont pas d'argent, ils n'ont pas de travail, ils n'ont pas un vrai droit à la parole, parce que je pense que le droit à la parole, il s'exerce aussi en fonction d'une certaine potentialité de vie. Je veux dire, si vous vivez dans une banlieue de Lyon ou d'une grande ville française, vous n'avez pas la même possibilité de vous exprimer que si vous êtes normalement à l'école, dans une université, dans une famille stable où votre père a son travail, votre mère, vous êtes dans un appartement agréable avec un parc à côté de chez vous. Alors, est-ce que tout change en fonction de ça? Les étrangers se sont reconnus tous, parce que un petit peu tout le monde est dans cette situation où la violence est dominante. Bien sûr, si vous prenez par exemple la critique dans Variety, qui est donc ce magazine américain qui est la Bible, disons, entre guillemets, du cinéma mondial. Le critique de Variety le dit très bien. Il le dit, dans ce film, ce qui est pas le plus significatif, mais ce qui ressort, c'est que finalement, tout ce qui se passe dans ce film peut se passer dans n'importe quelle grande ville du monde. Alors, c'est pas spécialement Baril de poudre d'ici, c'est vraiment... Oui, écoutez, slušajte, za mene je... Nema problema, imamo prevodioca, tako da... Ja sam želeo da napravim film o nama, ipak. I tražio sam dugo tekst. I naleteo sam slučajno na tekst Bure Baruta, znači ne treba zaboraviti, to je makedonski pisac. Mislim da on odražava jednu specifičnost i ne slažem se, recimo, sa Vrajetim da to baš može da se dogodi. Svuda može da se dogodi nasilje. Ali ovo što se u ovom filmu događa specifično, jer govori, izlazi iz te balkanske duše. On je bolje nego iko, po meni, napravio jedan portret balkanskih ljudi. Bez objašnjenja kakva je i druga strana. Koji su krajnje ekscesivni. Znači, mi kad volimo, mi volimo do kraja, kad mrzimo, mrzimo do kraja. Mi smo dosta ekscesivni. Kažu da to je uticaj Turaka i tako dalje. Turci su mnogo drugačiji od nas. Mi nosimo to nešto slovensko, nešto fatalistično isto u svojoj i religiji, ako hoćete. Prema tome, pristajemo na to da je sudbina ta koja vlada nama, a ne da mi vladamo sobstvenom sudbinom. Negde je to tako, mislim. To za bezbožnike? Molim? To za bezbožnike, mislite? Ne mislim za bezbožnike. Govorim o tome da postoji nešto, neki fatalizam uopšte u slovenskim narodima koji je mnogo više izražen nego
to tako mora da bude, tako će se desiti, tako je Bog hteo ili sudbina, kako hoćete, i ja na to pristajem. Vi ste se venčali u crkvi, naravno, Kristin je katoličke vere. Da li je tom prilikom prešlo u pravoslavlje? Kako se to dogodilo? I da li se dogodilo? Pa ja sam morao da tražim od patrijarha našeg dozvolu da se venčamo i Kristina može... Interesantno da ona o tome kaže. Christine, vous pouvez nous raconter est-ce que ça s'est passé? Vous êtes encore catholique ou vous êtes devenue orthodoxe? Non, je n'ai pas encore renoncé à ma religion, mais je n'exclus pas le fait d'y renoncer, mais pour d'autres raisons que éventuellement choisir une autre religion. C'est pour, je veux dire, on s'est marié à Paris civilement, à la mairie. Et je ne voulais pas me marier à l'église et je ne voulais pas me marier à l'église en France. Parce que je reproche, entre guillemets, un certain nombre de choses à l'église catholique et en particulier au pape. Donc je ne voulais pas me marier à l'église selon le rite catholique en France. Et quand Goran m'a demandé si je souhaitais, si j'acceptais de me marier à l'église ici en Serbie, je lui ai dit, écoute, déjà je suis catholique, je ne sais pas si c'est possible. Et on s'est renseigné et on a su qu'effectivement, parce que catholique orthodoxe, c'est quand même la chrétienté, donc il n'y a pas une énorme différence. Mais malgré tout, c'était possible ici, en tant que catholique, que je me marie à l'église orthodoxe, avec un orthodoxe, sans changer de religion. Donc, qu'est-ce qu'il vous a dit, notre patriarche? Mais que, à un moment, Christine m'a dit qu'elle veut changer, qu'elle est prête à accepter la religion. La religion. Je dois dire en français. Ali kad sam ja rekao, da budem iskren, da li da poradim na tome, odgovor iz patrijaršije je sljedeći, da apsolutno pustite ženu neka uđe u brak, jedina je obaveza da se deca, ako ih budete imali, krste u našoj crkvi, što ona odmah prihvatila, a ona neka vidi i neka odluči. Sama za godinu, dve, pa kad ona izrazi želju eventualno da pređe, znači nema pritiska kod nas. I to je ono što se njoj jako dopalo. Qu'est-ce que vous avez ressenti à ce moment-là? Oui, parce que bon, je ne connais pas bien je ne connaissais pas bien les différences entre la religion catholique et la religion orthodoxe. Donc j'ai demandé à Goran de m'expliquer. Mais par exemple, ce que je n'aime pas moi personnellement dans la religion catholique que je connais mieux, c'est que je n'aime pas cette idée où il suffit d'aller voir le prêtre pour confesser et racheter ses péchés. Ça, par exemple, je n'aime pas. C'est un peu comme si on a l'impression que vous pouvez faire des péchés. Le dimanche, vous allez à l'église, vous confessez vos péchés. Le prêtre vous dit, voilà, vous allez faire trois mater noster et puis à la fin, vous mettez quelques pièces dans le tronc. Et vous êtes tranquille, vous avez sauvegardé votre paradis. Donc ça, je n'aime pas cette idée. Je pense que quand on a fait quelque chose qu'on considère mal, je pense qu'on quelque part, on porte ça avec soi. Ce qui ne veut pas dire qu'on va aller directement en enfer, mais je pense qu'il faut avoir la responsabilité de ce que l'on a fait. Vous savez que Goran a été inspiré par... par la Bible aussi, n'est-ce pas? D'après ce que j'ai lu dans beaucoup d'interviews, et puis aussi le film Le temps des miracles. Vreme čuda, u stvari romanu Dani Borislava Pekića, je također inspirisan biblijskim. To je parabola. Da. Međutim, vi ste izjavili da ste Bibliju uvek nosili sa sobom, jer ju je poklonio vaš otac. A jeste, to je knjiga koju mi je poklonio otac i napisao mi jednu posvetu, pošto je bio pisac i novinar, parafrazirat ću, ne mogu se tačno setim, dragi sinku, nosi ovu knjigu svuda sa sobom, jer sve priče, drame i ljudske tragedije
su u ovoj knjizi. Znači, sva mudrost ovog sveta je negde u ovoj knjizi. Ja sam to shvatio tek kasnije kad sam čitavajući Bibliju čitao i komentare Biblije i kad sam ušao u neko svoje privatno proučavanje. Jer mislim da danas je teško biti hrišćanin, živeti u hrišćanskom svetu, a ne poznavati osnove barem Novog Zaveta. Kako da uopšte razumete umetnost ovog sveta u kome mi živimo, ove naše civilizacije. Tako da me strašno uvek to vređalo što je tako surovo religija i proučavanje religije proterano iz škola u jednom danu. Uostalom, Vreme čuda upravo o tome govori. Naravno, i crkva ponekad postane dogma i dogmatična je, nekad i u biti je dogmatična, ali nemoguće je živeti bez tog dela obrazovanja. Prema tome, ne mogu da shvatim da danas, pa i danas, u školama se ne izučava veronauka. To je meni neshvatljivo. Ne zato da to je izgovara ovde, barem u ovoj emisiji koliko... Jel' tako, pa svi to govore. Da, čak i deca koja su takođe učestvovala 14-godišnjaci. A ne, zašto? Mi ih civilizacijski uskraćujemo. Da spoznaju bolje svet u kome žive. Mi jesmo hrišćani, mi živimo u hrišćanskoj civilizaciji, mi pripadamo po duhu Evropi. Komunistički kontinent je nestao. I besmisleno je držati se za nešto što više ne postoji. Mislim, prema tome, on jeste surovo srušen na brzinu i uz pomoć dosta katoličke crkve i pape i tako dalje, ali to je sad opet jedna druga priča. Međutim, on je nestao i tragovi toga još su u glavama i tako dalje, ali ne mogu da shvatim da još nismo došli do te svesti da je to obavezan predmet. Kao istorija religije, ako hoćete, a ne znači to, a zašto da ne... U početku sam se ja bunio kad ljudi koji do juče nisu znali da se prekrste, koji ne znaju ništa o sopstvenoj religiji, počnu da ulaze u crkve i sad pomodno postaju veliki vernici. Ali možda i to bolje. Približit će se sebi, pre svega, a posle toga ako izaberu i Bogu. Malo čas kad sam pomenula svetle primere kojih po nekima nema u vašem filmu, setila sam se upravo ove dece koja, eto, i u vreme sankcija u najtežim uslovima su vrlo uspešna. Mi smo imali ovde u Nebeka televiziji dva gosta, 14 godina, dečak koji je sada u Itonu, drugi koji ovde vrlo uspešno radi, vrlo mudro razmišlja. Mislila sam da li je možda kao protiv teža bilo potrebno možda dodirnuti neke takve primere, pa čak i recimo intelektualaca koji itekako stvaraju ovakvim teškim uslovima. Pa eto, došli su i neki stranci kao Hanke i Patrick Besson koji uočavaju mnoge lepote, čak i u ovakvim vrlo teškim uslovima u našoj zemlji. Znate šta, ja ne mogu staviti sve u jedan film. Jedan film ima jednu ideju, a ideja je da ako moram da ga svedem na ideju, da živimo dosta omeđeno, da smo u dosta teškoj situaciji, da smo sa svih strana uskraćeni, da smo kao u jednom zatvoru, u kavezu, ne možemo da putujemo, da izmenjamo svoje iskustva. Materijalna osnova je takva da nema reči o demokratiji. Bez materijalne osnove ne možemo samo da pričamo o demokratiji. Prema tome, ljudi koji na sve načine, znači ako je to priča o buretu baruta koja na kraju mora da eksplodira i priča o tome da smo postali svako od nas jedno malo bure baruta i protiv svoje volje, onda je to takav film. Ja sad mogu da napravim jedan sasvim drugačiji film, kao što sam i pravio drugačije filmove. Prema tome, ovo je takav film, a neki drugi će biti drugačiji. Ja ne mogu, opet da se vratimo, Marina, na to, ne mogu da pravim odraz stvarnosti. Odraz stvarnosti ne postoji. Postoji neko moje osjećanje šta je u ovom trenutku važno reći. A ja mislim da je u ovom trenutku mnogo važnije reći da priznamo da smo krivi. Da priznamo deo svoje krivice i da se zapitamo da li smo i sami krivi za sliku u svetu koja vlada o nama i da nađemo izlaz iz ovoga. Jer ja mislim da nije problem u tome da li će jedan talentovana devojčica svirati divno violinu pa će svet primiti, da li će neki
uslovno rečeno talentovani reditelj kao ja napraviti film pa će ga svet primiti. To su zanimaljive stvari. U ovom narodu postoji jedna fantastična kreativna energija i mislim da zaslužujemo da to eksplodira, da to eksplodira na pravi način. Da svaki čovjek ovdje može da iskaže ono što u granicama mogućeg, znači u granicama tog novca koji nam nedostaje, ali da se iskaže. Prema tome, ovaj film se bori za takvu ideju. Kako ga ja doživljam? Da, finansirani ste sa svih strana. Mnogi su vam u tome pomogli. Međutim, bio je sad problem neki sa RTS-om, je li tako? Pa bio je problem, da kažem. Bio je problem sa RTS-om zato što su potpisali ugovor. Bolje da su mi odmah rekli ne želimo ovaj film da finansiramo. Mada po mom saznanju oni su dužni da prate svaki domaći film i dužni su po zakonu da odvajaju 1,5% od svog prihoda, kao što sve televizije na svetu odvajaju mnogo veći prihod za pomoć domaćem filmu. Znači, potpisali su jedan ugovor, ja sam na bazi tog ugovora sklopio ugovore sa stranim partnerima, znači pred Evropskim fondom, znači ja vrata još kao predsjednik Udruženja filmskih radnika i umetnika Jugoslavije sam počeo da kucam, jer tu su pare neke koje možemo da uzmemo za naše filmove. Znači, ja sam sa njima sklopio jedan ugovor, prošao sam na tom fondu jednoglasno, sve se to sklopilo, jednog trenutka ulazite u snimanje, sredstva su znači vrlo mala, Ministarstvo za kulturu daje neki 100.000 maraka u budžetu od 2,5 miliona maraka, televizija je trebala da otprati to sa jedno 300.000 maraka, oni su počeli to da plaćaju, poslali su mi neku pomoć u smislu ljudi i nekog automobila i tako dalje, par reflektora i šta ja znam šta sam imao od njih. Ali jednog trenutka kad bez ikakvog razloga prestanu da vam to plaćaju, film počne da tone. Film je stigao u Veneciju zahvaljujući naporima Vansa i tome što sam ja lično izvadio par iz džepa i završio taj film. Inače ne bi niti stigao u Veneciju, niti bi o njemu danas ovde razgovarali. 5 pisama sam poslao generalnom direktoru, kako se zove, Milanoviću. I molio sam da mi udostoji, barem da mi kaže zašto, šta se to događa. Nisam dobio odgovor. Na to smatram, to ne dopustio. Vi se niste tamo pojavili koliko ja pratim. Nije vas bilo na RTS-u do sada? Ne zovu me više, ali mislim, ne znam na čemu se... Mislim, niste davali intervjue, ne? Molim? Niste davali intervjue? Za RTS, koliko se sećam, nisam davao nikakve intervjue. Šta sad očekujete dalje od, recimo, Sonora? Ali bilo se ljutim da Vans stavi, otpoštuje ugovor do kraja, jer ja ih nisam stavio na špicu. Zahvalio sam se tim filmskim radnicima i televizijskim radnicima koji su radili taj film. A Vans je u zadnjem trenutku na nekakvo obećanje verbalno stavio njihov znak na beogradskoj premijeri. Jer su smatrali, možda su i u pravu, da oni žele, pošto su oni potpisali ugovor, a ne ja, ali sam ja tu ipak najviše oštećen, jer sam ja posle to sve morao da izdržem i platim i uđem u ogroman rizik. A vi imate sada sobstvenu producentsku kuću u kojoj... Imamo sobstvenu producentsku kuću. Christine Keskovu-Fetz, dom se sa mizom de production, ki se apel Ticket... Ticket Production. Production. Znači, želimo što više gledaca. Ticket je karta. Quel est votre rôle? Pour l'instant, elle n'est pas très vieille, donc... C'est une maison de production, mais il faut quand même avouer que le producteur, c'est Gorin. Je veux dire, c'est lui qui connaît la production de cinéma. Moi, je travaillais dans le domaine du cinéma, mais pas dans la production. Je travaillais, après avoir travaillé, organisé ce festival, on m'a demandé de venir travailler à Bruxelles pour la Commission européenne. Et j'étais en charge de l'ensemble des festivals de cinéma en Europe, excepté les 3 grands festivals qui sont un cas particulier. Et donc je m'occupais un peu des problèmes de coordination et essentiellement des problèmes de leur donner des subventions. Donc j'étais très courtisée à ce niveau-là. Je connais parfaitement tout ce qui est administration et aussi les problèmes, tout ce qui est communication. Goran, lui, s'occupe de la production. Donc sur ce film... Ce que j'ai fait sur ce film, à part soutenir Goran... Ce qui a été difficile. C'est pas simple de monter un film, de trouver le financement.
c'est d'autant plus compliqué, même si Goran a une réputation, une très bonne réputation à l'étranger, il n'est pas simple de monter un projet actuellement quand on est serbe, ça c'est clair. Donc heureusement, je veux dire, il y a des gens qui dépassent ce niveau de discussion et qui jugent en fonction des qualités du metteur en scène et des qualités du projet. Mais je veux dire, ça n'est jamais facile de monter. Il faut contacter un certain nombre de personnes, il faut monter des dossiers. Moi, ce que j'ai fait essentiellement, c'est par rapport au français, puisque même si Goran parle bien français, ce n'est pas sa langue maternelle. Donc déjà, pour le proposer à un producteur en France, il a fallu faire une adaptation en français. Donc j'ai fait cette adaptation à partir d'une traduction. J'ai fait cette adaptation en français. Et ensuite, quand on a retravaillé sur le film et qu'on a mis tout un arrière-plan qui n'existait pas dans la pièce de théâtre, on l'a fait à Paris directement en français. Donc c'est en partie ma contribution à ce film, le reste c'est lui, c'est pas moi. Ko je najviše verovao da će film imati ovakav uspeh i da li ste vi, recimo, verovali? Pa nisam, da budem iskren, nisam. Znate, kad nešto iskreno stvarate bez ikakvih repera u smislu ovaj će film da uradi to i to, ja sam jednostavno ga napravio iz duše. I računao sam da će ta neka iskrenost da se prelije u gledalište. Pre svega ovo moje ovde, domaće, a da će biti razumljiv i da će doseći tu neku univerzalnost i u inostranstvu. Međutim, da će tako biti primljen u inostranstvu, to mi nije palo na pamet. Mnogo ne čudi da je tako primljen i zbog toga što, eto, tu priznado smo mnogo što šta i zbog toga što se ocenimo. Pa divno ako taj film deluje kao neko pročišćenje. Tako mislite? Pa tako ja ne mogu drugačije da mislim, jer ja sigurno, stvarajući ovaj film, nisam imao nikakvu zlonameru. Samo sam radio film onako kako osjećam, kao što sam sve svoje filmove radio. Naravno. Ja nikada nisam bio neki pomodni reditelj. Kod mene uvek glumac, priča, neka spontanost i iskrenost u prvom planu. I onda sada ljudi kad kažu Goran se jako promenio, nisam. Jednostavno, uvek je bio glumac u prvom planu i u Vremenu čuda čak, koje je jedan više politički film od ovog filma. I u svim, da ne govorim o Zemaljskim danima, koje ja najviše, Zemaljski dani teku, film koji ja najviše volim, koji je čista emocija, što je vrlo teško napraviti. Znači, kod mene uvek bio taj krupni plan bitan, taj pejsaž ljudske duše, šta se to s tim ljudima okolo događa. Sjetite se i Čuvara plaže u zimskom periodu. To je isto jedan film pun humora, ali vrlo mračan i crn film za ono vreme, jer je govorio o jednoj generaciji koja je bez posla, koja je ispuštena, generaciji koja polako počinje da napušta ovu zemlju. Film Poseban tretman govorio je na neki način, sad to smem da kažem, ali tad sam morao pomalo i da ćutim, govorio o tom Titu kao diktatoru. I kad sam to izgovorio, nisam mogao da dobijem posao, posle toga imao sam dosta problema. Ako se sećate Posebnog tretmana, jedna opet metafora o toj autoritarnoj vlasti. To onda film Sutton... Na način na koji ste to tada mogli da kažete i saopštite. Inače, filma nema, mislim, to je jasno. Prema tome, hoću da kažem, ja sam negde uvek bio angažovan i uvek sam na način na koji sam mogao govorio o nama danas, šta nam se to događa. I mislim da je to nadživelo u mojim filmovima i da sada kad gledam te retrospektive, bilo ih i u Francuskoj, Italiji i Španiji, one doživljavaju ogroman uspeh kod publike. I ljudi gledaju neke filmove kao Varljivo leto 68. Zar to nije bio isto politički film na neki način? Da li Kristin videla sve vaše filmove? Na retrospektivama je... Je les ai tous vus, sauf Sutton, Twilight Times, le film américain, parce que il n'y a pas de copie en Europe disponible, donc on ne l'a pas non plus en cassette. Koliko se ja sad ćem ima i malo autobiografskih elemenata s obzirom na vaše odrastanje. Sutton je pod patronatom Metro Goldwyn Mayera i ne mogu da dobijem kopiju. Tako da imam tu jednu kopiju titlovanu na srpski, ali je u tako jadnom stanju da se stidim da je pokažem na
A nekako i taj film doživljavam od svih mojih filmova, ima ih 11, možda jedini film gde sam malo izgubio dušu. Bez obzira što ima tih elemenata, recimo... Pa jest, on je vrlo nježan i sve, ali znate, ušao sam u jednu holivudsku mašineriju koja vas melje da izbacite projekat koji, odnosno produkt koji će da košta tačno toliko i toliko, se ne pređe. Imao sam kontrolora na snimanju koji mi nije dozvoljavao da promenim scenu, da izmaštam scenu. Kao što u svakom filmu ja to promenim na licu mesta, se menjaju i dijalozi i scena i sve zajedno s glumcima. Tražimo ono što je stvarno životno, mislim, da bi došli do te neke istinitosti na ekranu. Ovde nije moglo ništa se menja. On dođe i kaže, ne može. Ja kažem, pa znam, ali ja sam napisao scenariju za taj film. Znači, ja ne oskrnavljujem tuđe delo, jednostavno idem ka nekom kvalitetu po svom osjećanju. Ne može, ne može, ne može. I tad sam naučio lekciju da kompromisa nema. Samo napravite razliku sad između onoga kako su vas dočekali i kako su film doživjeli, recimo, u svetu, onda ovde u Beogradu, pa onda bili ste u Novom Sadu, pa ćete ići sutra za Sarajevo, baš da. Je šteta što... Pa je to razlog što, što ne radimo emisiju direktno, što bi možda bilo još zanimljivije. Gde je bilo naj uzbudljivije, recimo, baš kad je naša zemlja u pitanju za sada? Pa mene premijera u Novom Sadu najviše uzbudila, moram to da kažem. Išao sam i u Niš, išao sam i u Čačak. A vaš rodni grad je Beograd, vrlo zanimljivo. Ja Niš volim i došao sam u salu u kojoj sam ja prvi put u životu video film. I ja naravno volim Niš i to su sad neki sentiment koji je pomešan sa mojim privatnim osjećanjima koje se odmah... To kaže Dejan Vražalić, kad smo često prolazili pored Niša, kaže, ja te vidim čim prolaziš pored Niša, tebi osmeh na licu. Ali Novi Sad i ta publika već drugi put ne prima na jedan stvarno veličanstven način. A zašto Novi Sad? Pa ne znam, eto. Za razliku od Beograda? Pa ne, nije razlika od Beograda. Beograd je bio ogroman aplauz, sve to bilo prisutno, sve to bilo... Sjajna je bila ta premijera u Beogradu i dva puta pun Sava centar i sve, ali negde sam se osjetio jednostavnije, jednostavno nekako toplije su me primili na Novom Sadu. To sam osetio. Ja to govorim na bazi nekog osjećanja. A možda sam samo savladao tu veliku tremu koju sam imao u Beogradu, pa mi se čini da je u Novom Sadu to bolje primljeno. Ne znam, zaista. Dobro, šta sad očekujete dalje od sljedećih festivala? Pa znate kako, evo, već kad ova emisija bude emitovana, bit će otvoren... Solunski festival gde sam i predsednik žirija. Očekujem da će ovaj film imati dosta uspeha u Evropi. Juče su me zvali iz Evropske filmske akademije i najavili su mi da bi trebalo da razmišljam da dođem 4. decembra u London. Video sam nominacije. Nema me na nominacijama jer film nije još ipak igrao, vrlo malo ga poznaju ljudi osim kritičara. Ima samo jedna nominacija za Kusturicin film za najboljeg, ova crna mačka, bela mačka, crni mačar. Vi govorite sa Kusturicom, govorite? Molim? Vi govorite sa Kusturicom? Ima, kažem, nominacija za najbolju fotografiju, a našeg filma nema. Međutim, rekli su mi da stižu za tog Feliksa, za evropskog Oscara, koji biraju kritičari, da izgleda stižu masovno glasovi za mene, tako da nešto tu ima, možda će to dosta pomoći ako dobijemo. Niste odgovorili na pitanje, vi ste u dobrim odnosima sa Kusturicom? Ne, nisam u dobrim odnosima s njim. Dobro, to nije sad za... Ali mislim, ne bih o to više razgovarao, to već i vrati. To je za neke druge, da, možda emisije. Ja se samo setih, pošto je sa nama jedna Francuskinja, jednog pisma koji je neki mladi parijski slikar koji je iščezao sa Bojeva u Aragonskoj šumi i čime nam pisac predgovora prećutkuje. Naravno, ovo je Ivo Andrić, istorija i legenda, jedna pričica, gde on negde augusta 1914. godine kaže kako, odnosno pišući majci, kaže: Mila moja, predraga majko, hoću da ti pričam o dobroti Božjoj i o užasu na zemlji nakon velike bitke, znači 1914. Ti ne možeš ni zamisliti šta može da učini čovek čoveku. Usred svih zala i nevolja života u rovu, sabire se u njemu duša i ni u najtežim danima ga ne ostavlja vera u konačnu pravednost i jedno bolje čovečanstvo u kome se on, pored svega zla oko sebe, ne prestaje nadati. Usred najbučnijih razgovora uspeva mi da sačuvam duševnu usamljenost koja
koja mi je tako potrebna. I sad još jedna rečenica, ima i dosta. Podigla sam dušu svoju visinu, gde joj događaj i promene ne mogu više ništa učiniti. I tako dalje, i tako dalje. To je jedna nada, čak i u beznadju, pošto smo malo čas govorili o beznadju u filmu Bure Baruta. Naravno, znači, sliku koju doživljava i vidi i osjeća umetnik kao vi. Eto, jedan mali parijski slikar pred neki boj, verovatno je potom poginuo, doživljava, eto to, na jedan malo drugčiji način. Pa ne, vi stalno me gurate u to da ovaj film nema nade, da je ovo crn film, mračan film. Ne, ja. Ja samo pričam o onima koji misle i tako. Gorane, sve pohvale filmu i ja evo koristim priliku na samom kraju. Evo, ja kažem, da postoji nešto što je sigurno. Gorane, nešto je sigurno, a to je, svi se slažu u tome, da je film zaista savršeno urađen. Da je guma perfektna. Ne treba mi, Marina, slušajte komplimenti. Ja samo govorim o tome da ovaj film nosi ogromnu humanost, a to pročitajte u svakoj kritici koja je stigla. Ako ti ljudi shvataju da taj film je human, onda je to nada. Onda postoji nada. Da je duša tu izgubljena ili nije? Samo me to zanima, ovdje se priča. Duša luta, gubi se ponekada. Ovdje se priča ovako, taj čovjek u trenutku pre nego što će poginuti ima svoje pomalo patetično osjećanje sebe u tom svetu i tom zlu koje ga okružuje. A da li svi ti koji su oko njega imaju to isto osjećanje? To se ja pitam sad. Pa divno, to je kada čine zlo. To je sve za diskusiju. Prema tome, hoću da kažem, nikako se ne slažem i skoro se ljutim na te i skoro sam spreman da ih prihvatim kao zlonamerne. Ovaj, primjedbe da je ovaj film isključivo crn, da govori o Srbima najgore moguće i tako dalje. To je smešno. Mislim, to je stvarno pripada jednom načinju, no, staljinističkog, odnosno socijalističkog mišljenja, ja to odbijam. Da, pritom bilo je u novinama, naravno, i razmišljenja Dragoša Kalajića o filmu. Ja ne znam da bi se to moglo nazvati razmišljenjem, to nisu razmišljenja. To su osude? To su osude, konačne osude nacističkog tipa, pa i to je moguće u demokratiji, sve je moguće. Vous ressentez la même chose? Vous avez compris ce que Goran a dit? Pas tout complètement. À propos de la façon dont le film est perçu, voilà, c'est voilà, ça? Voilà, c'est ça. Écoutez, moi, j'ai fait les festivals. J'ai des gens qui téléphonent. Par exemple, à la fin du mois, il va y avoir une autre rétrospective. Il y en a plusieurs, mais on ne peut pas toutes les faire. Donc, de 5 ou 6 films de Goran. Et ce monsieur que je connais de réputation mais que je ne connais pas a téléphoné pour savoir si on serait au Festival de Montpellier puisque le film faisait aussi l'ouverture du Festival de Montpellier. Et il m'a téléphoné en disant pour arranger les copies parce qu'il y a des copies qui doivent venir d'ici, Ange Gardien, tout ça, donc pour que ça puisse partir, arriver jusque chez lui, les problèmes de douane et tout ça. Et donc il m'a dit, j'ai vu le film à Montpellier et je suis rentrée dans ma chambre d'hôtel et je n'ai pas pu dormir. Et j'ai écrit au moins une dizaine de pages sur le film et sur mes impressions. Et quand vous parlez comme ça avec les gens, vous vous apercevez que personne ne vous dit « Ah, c'est vrai, ah oui, effectivement, les Serbes sont des méchants, on le voit bien, et des assassins à travers ce film. » Jamais personne n'a fait cette réflexion. La réaction des gens, c'est qu'ils sortent très pris et très émus par le film, et ils ont besoin de vous parler des personnages, et on sent que finalement, ils vivent, ils ont vécu le film avec les personnages, et qu'ils ont senti toute cette, à travers des scènes qui sont parfois un peu violentes, ils ont senti le désespoir de ces gens et en même temps toute l'humanité qu'ils portent en eux. Et ça c'est clair, je veux dire, personne n'a fait aucune réflexion différente. Et des gens viennent dire après ce film, on comprend mieux ce que vivent les gens en Serbie. Parce que ce qu'il ne faut pas oublier, c'est que la majorité des films qui ont été faits sur le problème de la Bosnie.
ce qui est compréhensible. Je veux dire, il s'est passé beaucoup de choses en Bosnie. Mais je me souviens quand Goran m'a dit je veux faire un film, je veux parler de la Serbie, parce que tout se passe toujours en Bosnie. Ils vivent des choses qui sont effectivement assez dramatiques, mais nous aussi, on vit dans une situation qui n'est pas facile, et j'ai envie de montrer une autre image de la Serbie, et j'ai envie de dire, voilà, nous aussi, on vit des situations difficiles, et j'ai envie de parler de ça. Et à ce moment-là, il a commencé à chercher un certain nombre de choses, et il est tombé sur le scénario, enfin sur la pièce Baril de poudre, et il s'est dit, je peux faire quelque chose, mais je veux faire quelque chose d'humain. Je ne veux pas montrer de la violence pour la violence. C'est très facile de montrer la violence pour la violence. Mais d'arriver à sortir quelque chose, et qu'à la fin, le spectateur, quand il sort de la salle de cinéma, il est pris par les personnages et il sort en disant « j'aime ces personnages parce que je les ressens tels qu'ils sont ». Et ils comprennent aussi, il y a eu un film en France qui s'appelle « La haine » qui était fait par Mathieu Kassovitz, qui a eu le prix de la mise en scène à Cannes il y a 3 ans ou quelque chose comme ça. Il a aussi été pris, c'est un film violent. Mais c'est un film qui parle aussi d'un certain désespoir des gens qui vivent dans les banlieues. Les banlieues en France, comme dans d'autres grandes villes, c'est comme ça. Goran l'a traité différemment, c'est à un autre niveau, c'est dans un autre pays. Il a aussi voulu dire un peu autre chose, mais malgré tout, tout ça se retrouve. Et au moins, je veux dire, la haine a fait réfléchir aussi les gens. Parce qu'en France, on produit beaucoup de films. Il y a de l'argent en France pour faire du cinéma, pour d'autres choses, mais notamment pour faire du cinéma. Mais je veux dire, je peux le dire, je suis française. Je vais très peu voir les films français au cinéma parce que la plupart du temps, je m'ennuie. C'est des films un peu pseudo-intellectuels où on essaye de réfléchir sur les relations de couple, de... Et les trios, et on essaye de construire toute une histoire qui n'apporte rien. Et quand vous sortez de ce... D'abord, vous commencez à regarder votre montre, ce qui est quand même, pour moi, assez gênant au cinéma. Et quand vous sortez de ces films, vous vous dites, oui, qu'est-ce qu'il a voulu dire? Et vous n'avez rien compris. Pas parce que vous êtes bête, mais parce que, finalement, ça ne sort pas des personnages, ça ne sort pas des situations, c'est des choses qui sont construites sur des raisonnements, et ça ne tient pas. On a l'occasion d'entendre un petit peu quelque chose sur le film français. Nous sommes déjà arrivés à la fin, où on a dépassé déjà notre temps. Zaista smo malo, čak i duže ostali u ovom razgovoru. Toliko tema ima, i ja mislim da bi bilo sigurno dobro da u stvari umjesto mene govore mnogi drugi ljudi koji misle i ovako i onako, i da s obzirom na sve ovo što je film izazvao, kako jedne, tako i druge reakcije, ali u svakom slučaju vrlo burne, da bi bilo dobro napraviti jednu emisiju u stvari u kojoj bi se o tome raspravljalo, polemičku, pravu polemičku. Burno je kad film, ovo što kaže Kristina, najgore kad se dosađuješ u sali i gledaš neke konstrukcije, ali kad vidiš život koji te provocira i na razne reakcije, to je prava stvar. Na razne reakcije, to je prava stvar. Naravno, to je živa materija, kako vi kažete, i ko zna šta će se sa tim filmom i reakcijama još dešavati, kako kod nas, tako i u svijetu. On je kao jedan ljudsko biće, malo te ne. Ja sam pokušala malo samo da, eto, dotaknem i možda malo isprovociram neke vaše odgovore. Nadam se da se niste... Pa više sam ja vas napao nego vi mene. Vi ste me napao, ja sam napao, to nema problema. Međutim, hvala vam u svakom slučaju na gostovanju u ovoj emisiji. Da li hvala u svakom slučaju ili hvala ovako? Hvala u svakom slučaju. I eto, sadno ćemo uskoro, verovatno, šta se sve će dogoditi. Pa eto, bit će nekih novih stvari, nadajmo se, lepih stvari. Hvala vam mnogo. Prijetno. Prijetno. Evo, poštovani gledalci, naši gosti bili su Kristin i Goran Paskaljević, koji već sutra putuju za...
Sarajevo, pa potom Solun i ko zna gde sve još, a mi željno očekujemo i da čujemo šta nam donose odatle. Hvala vam još jednom i prijetno. Gledajte nas ponovo za dve nedelje u ovo isto vreme. Laku noć.